Dobro jutro, gledate Plodove prve televizije, ja sam Zoran Maksimović. Svima koji slave ove nedelje Uskrs, želimo srećan praznik. A mladi poljoprivrednici u Srbiji prvi put imaju priliku da na jednom mestu na jedinstvenoj platformi podsticaja u poljoprivredi, izrađenoj prema njihovim interesovanjima i potrebama, nađu sve informacije o podršci koju mogu dobiti iz budžeta lokalnih samouprava. U samo par klikova na istom mestu mogu da se informišu i o drugim oblicima davanja i svim dostupnim izvorima finansiranja, ne samo na lokalnom, već i na nacionalnom nivou, kao i o finansijskoj pomoći iz evropskih fondova. Platformu su pokrenuli Udruženje Mladi poljoprivrednici Srbije i Centar za održivu poljoprivredu i ruralni razvoj u okviru projekta Osnaživanje mladih poljoprivrednika za korišćenje lokalnih podsticaja u poljoprivredi. A prema rečima naših sagovornika, regenerativna poljoprivreda nije jedno od, već jedino rešenje za budućnost i opstanak ove proizvodnje. Oni dolaze iz susedne nam Mađarske i zbog agroekoloških uslova koji vladaju u njihovom regionu, počeli su da proizvode po principima regenerativne poljoprivrede i ta iskustva odlučili su i da podele na skupu u Bajmoku sa našim poljoprivrednicima. Puna sala Mađarskog kulturnog centra u Bajmoku jasno govori da ima poljoprivrednika koji rešenja za umanjenje rizika i očuvanje resursa traže u nekim drugim tehnologijama i načinima proizvodnje. Da li regenerativna poljoprivreda nudi rešenje za budućnost? Odgovor je da, ali za većinu to izgleda kao da se vraćamo nekoliko koraka unazad. Međutim, prema rečima ratara i predavača na ovu temu, negde će ovaj način proizvodnje biti i jedini moguć. Berente Antal dolazi iz Kečkemeta, što je srednji region i bavi se ratarskom proizvodnjom. Rekao nam je da su zemljišta slabog kvaliteta i da su dodatno narušena u prethodnim godinama uobičajenom načinom obrade. Rostala je od čega mi je otišao, kje viš će podijek mi je od dolgo za kezela tehnologija. I nojem šok vizet mek tudom kjurizni i šo kiše befektetiše, kiše input anjak kjurčige tudom kjeg mjukodni. U Mađarskoj više stotina gazdinstava je prešlo na ovaj sistem obrade zemljišta, samo u njegovom okruženju oko 100. Iako je teško prihvatiti prelazak, onaj nekima najbitniji deo profit, ispostavlja se, nije upitan. Hát mindenféleképpen nyereségesebb és több, igen, több bevétel, nagyobb bevétel realizálódik kisebb költségek mellett. Na pitanje da li je ovo jedan od načina da se izborimo sa klimatskim promenama i negativnim uticajem na proizvodnju, Antal nam je rekao. Én ezt látom az egyedüli jó útnak. Tehát nem látok más megoldást a jövőt illetően a klimatikus viszonyok, ahogyan változnak. Ezt látom jónak, és szeretnék segíteni azoknak, akik még csak most ismerkednek, vagy csak kacsingatnak ebbe az irányba. Én nagyon örülök neki, hogy ilyen sokan eljöttek, és szerintem nagyon jó úton járnak, akik eljöttek, és akár csak barátkoznak ezzel a dologgal. Mindenkinek valahol el kell kezdeni. Nekünk egy nagyon jó és pozitív dolog ez, hogy ilyen sokan eljöttek. Što se naših ratara tiče, ima oni koji već primenjuju principe regenerativne poljoprivrede. Kasaš Geller dolazi iz Ade. On je prestao da ore 2015. godine kada je prvi put u Mađarskoj bio na predavanju. Rezultati mogu da kažem da raste. Znači, već u proseku, mogu da kažem u moju okolinu, prosek stigao sam i kad je suša, onda mogu i da i pređem proseka. Financijski i vremenski mnogo boje, manje trošim, manje sedim u traktoru i više ostane u džepu. Ne samo gledam da rodi 10 tona po hektaru, to je jedan stvar, ali koliko potrošim na hektar, da li 2 tone od toga ili 5 tone, to totalno nije sve jedno. Regenerativna poljoprivreda zasniva se na 5 principa i to neprekidna pokrivenost tla, minimalna obrada, raznoliki plodored, živi koren tokom cele godine i integracija stanovnika tla. Za sada su Gelertove kolege podeljenog mišljenja u vezi sa prelaskom na regenerativnu proizvodnju.
ima ko gleda, ima ko misli da ne može tako, ne svaki ljudi primi ovo. Što više diramo zemlju, smanjimo humusa u zemljištu, ako radimo, onda bit će kao pustinja, kao Sahara. Znači, treba da koristimo pokrivnje u sebi, ne smemo da diramo zemlju, bit će, može i raste humusa, da kao pre 100 godina, 200 da bude to. Iako se već 8 godina bavi regenerativnom poljoprivredom, Geller kaže da i danas teško odoleva kada vidi da na njivi rastu korovi pokrovni usev i da pojmi da se samo direktno usejava seme. Nasuprot tome nalazi se tehnologija čistih, ogoljenih njiva. U Vojvodini konkretno nema više ni vetrozaštitnih pojaseva, a o unosu stajnjaka ne treba trošiti reči. I onda se pitamo zašto nam se smanjuje humus. Najnovijim izmenama uredbe o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju za 2023. godinu, koja je usvojena 17. marta, subvencija za osiguranje useva izjednačena je u celoj zemlji i ona sada iznosi 40, odnosno 45% i u 5 okruga u kojima je bila 70%. Zlatiborskom, Moravičkom, Podunavskom, Šumadijskom i Kolubarskom. Ova uredba pogodila je malinare Zlatiborskog okruga, s obzirom na to da je ovaj kraj gradobitan. U Zlatiborskom okrugu poslednjih godina učestale su štete od grada i drugog nevremena, pa su malinari skoro pod obavezno osiguravali rod. Ove godine podsticaji za osiguranje smanjeni su sa 70 na 40%, odnosno 45% u područjima sa otežanim uslovima rada. Sad ne će ovo niko ni osiguravati, sad će. A nema šaču, da osiguraš nije ti vajde. A sad su opet su mi povratili prošle godine 70% ovi iz trezora, ali sad ove godine šta ima da povrati, nemaš ništa. Ali zašto bi davali te pare i kad osiguramo, to je neki na mali, ako je grad bio neki mali procenat dobijemo. I uopšte mi koje na manje možda, ovi što imaju na više da treba da osiguraju. Bolje nego kad gledam u nebo, ovo može svaki čas da udari grad. Moramo osigurati bez obzira. I da nema subvencije, ja bih morao osigurati. U poljoprivrednoj, savjetodavnoj i stručnoj službi Užice kažu da poljoprivrednici ne dolaze i ne negoduju zbog toga, ali je to verovatno zato što još nisu ni upoznati sa novom uredbom. Treba reći da je Zlatiborski kraj gradobitni kraj i da ovdje ima dosta tih šteta što se tiče samih padavina. Nadam se da su resorno ministarstvo procenilo da to mora da bude tako ove godine. Vidjet ćemo kako će to funkcionirati dalje. Ta mera je bila 70% zadnje 3-4 godine. Ove godine je smanjeno 45%, ali zato je povećano nešto drugo. Povećano je na mlečne krave 30, na umatične krave 30.000 dinara. Znači na neke druge stvari što se tiče po hektaru, isto ove godine 9.000 je bilo je 8.000, tako da znači to se nadomestio na neke druge podsticaje, tako da mislim da je to okej. I 45% za poljoprivredne proizvođače koji hoće da osiguraju svoje useve. S obzirom na to da je malinarstvo dominantna kultura u Zlatiborskom okrugu, povećanje subvencija u drugim oblastima na uštrb subvencije za osiguranje maline od grada, poljoprivrednici ne gledaju kao reciprocitet. Osim njih koji će, ako ta uredba opstane, izdvajati mnogo više novca za osiguranje koje je, kao i sve ostalo, značajno poskupilo od prošle godine, nezadovoljne su i osiguravajuće kuće jer će verovatno imati manji broj osiguranika. Na gazdinstvu Ivana Gmijovića iz Blačkog sela Kaševar u toku je sušenje šljive, dok aprilski sneg veje i šljive cvetaju. Šljive cvetaju, aprilski sneg polako veje, a na gazdinstvu Ivana Gmijovića iz sela Kaševar nadomak Blaca u ovoj prolećno-zimskoj idili proizvodnja suve šljive u punom je jeku. Pa, prošle godine je bilo u nekih 8 meseci sušenja, sad ove godine je ovo već malte ne peti mjesec u kome radim. Kada ste krenuli, do kada će trajati sušenje? Pa gledajte, od jesenas, od avgusta mjeseca, to je prestajalo samo malo u januaru mjesecu i ja se nadam da ovaj mjesec već privode kraju to sušenje. Koliko ste suve šljive do sada proizveli? Pa gledajte, samo ove godine nekih 120 tona, 130. Koliko je to sirove šljive? Puta 4 nekih 500 tona. Ove godine je dosta bila kvalitetna šljiva uopšte za sušenje, tako da nemam primjedbi stvarno.
Što se tiče tržišta, problema za plasma nema. Ivan Gmijović ističe da je i cena od 2 evra za suvu šljivu zadovoljavajuća. Što se tiče kapaciteta vaših sušara? Ova ovde sušara sa kojom radim samo sad uslugu ovu mrzlu šljivu je nekih 5 tona dnevno. 10 hektara imate pod šljivom, kakav je bio prinos prošle godine? Prošle godine smo imali problem u selu Kaševaru zato što je preprošle godine ubio grad. Prinos je bio dosta manji, ali ajde da ne budemo samo nezadovoljni. Ja sam sa tih 10 hektara imao možda nekih 8 do 10 vagona šljiva. Trebalo je da bude tu mnogo, mnogo više. Suva šljiva je ove godine baš, da kažem, solidnog kvaliteta. Uopšte sirovina je bila dobra, tako da se i suši strahovito lepo. To je, znači, bukvalno prva klasa šljiva. A kako će ovaj aprilski sneg uticati na već cvetale šljive, tek ćemo videti, mada se svi nadaju najboljem. Evo vidimo, šljive su cvetale, kako ovaj sneg utiče na njih? Ako ne bude nekog prevelikog mraza, do minus 2, to će da uspe da izdrži. Nadamo se da neće da bude većeg, ne javljaju, da budem iskren. Nažalost, mokro je sve i puno je leda. Može da bude da ga trenutno štiti, ali to nije lepo, to nije dobro za malo duži period. Nadamo se da će nas taj veći mraz zaobići i da će biti dobar prinos šljiva ove godine. Početak prolećnih radova u poljoprivredi aktualizovao je upotrebu žutih rotacionih svetala i blinkera na traktorima. Naime, još uvek nedovoljno poljoprivrednika poseduje, a još manje njih koristi ovu zakonom obavezujuću svetlosnu signalizaciju. Zato su u Kragujevcu za vlasnike traktora organizovali podelu besplatnih žutih rotacija. Radi se samo danju, radi se i noću, mada je ovo potrebno i danju. Bez ovoga nismo. Tanko je to sve, da se prepoznamo u saobraćaju, da se vidimo i tako, zbog bezbednosti naše i ostalih vozača u saobraćaju. Oko 300.000 dinara, koliko je uložen u nabavku ove svetlosne signalizacije, obezbeđeno je od onog dela naplaćenih kazni za saobraćajne prekršaje koji ostaje u gradskom budžetu. Jako je bitno da budu bezbedna njihova vozila, traktori i sve bilo koja priključna mehanizacija, tako da su ove rotacije po meni jako bitna stvar, pogotovo u ovom periodu kada one ostaju do kasnih večernjih sati, gde su česte nezgode da imamo ovde vezane pravce i gde ljudi ovde već razvijaju neke brzine koje na magistralnim putima koje povezuju više gradova. Pripadnici odeljenja saobraćajne policije u Kragujevcu tokom podele žutih rotacija i blinkera detaljno su objašnjavali poljoprivrednicima značaj poštovanja zakonske odredbe koja obavezuje na njihovu upotrebu. Ovom prilikom smo apelovali na vozače traktora da poštuju saobraćajne propise, da upravljaju tehnički ispravnim vozilom, da imaju ispravne svetlosno-signalne uređaje i da iste koriste, naročito noću i uslovima smanjene vidljivosti, i da poštuju sve u principu propisi iz bezbednosti saobraćaja. Nadležni su i ovom prilikom apelovali na sve vozače da prilagođavaju brzinu uslovima na putu, da ne upravljaju vozilom pod uticajem alkohola i opijata i da poštuju saobraćajne propise, jer je to u interesu bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Oboje su stekli visoke diplome, okušali sreću u prestonici Srbije, ali i Australije. Život koji su pružili veliki gradovi nije im doneo zadovoljstvo, tako da su doneli važnu odluku da se presele u Konarevo, nadomak Kraljeva, i krenu da se bave pčelarstvom. Bojana je nastavnica srpskog tradicionalnog pevanja rođena u Kraljevu. Ivan je arhitekta rođen u Beogradu. Svoj zajednički život započeli su u prestonici, a zatim u dalekoj Australiji. Nije trebalo puno vremena da shvate da im svetla Velegrada i obećanog kontinenta ne odgovaraju. Tako su se obreli u Konarevu, nadomak Kraljeva. Pa nas je put poveo u Sidne, želeli smo da oprobamo se kako bi tamo prosto uspeli, da bi na kraju shvatili da to nije za nas, da bi se vratili na kraju u Beograd, a iz Beograda bi shvatili da prosto nije ni Beograd za nas i da je to previše. I sticam okolnosti, ja sam iz Kraljeva, tako da smo rešili da se vratimo ovde, da se oprobamo, prosto da oprobamo život i da krenemo ovde da stvaramo porodicu, dom, i samo prosto nam je to sve leglo ovde u Kraljevu.
Odluke se uvek donose, kažu, čiste duše, a njihova je nekako bila uvek blizu prirode i sela. Očigledno da je to presudilo. Nisu se odrekli svojih zanimanja, ali su uz ovaj krajoli koji odmara oči na zakupljenoj parceli postavili svoj pčelinjak. Ja to zovem antistres. Meni je to posle posla dobro dođe da se malo relaksiram i da, pošto smatram da smo prirodnjaci u duši, dosta privuklom, upoznao sam neke ljude, pčelare, to mi je zaintrigiralo, zainteresovalo, počeo sam s nekim manjim brojem košnica i vrlo brzo sam zavoleo, tako da to je nešto što me trenutno ispunjava i nešto čemu smo se posvetili. Trenutno imaju oko 70 košnica na dve lokacije. Da bi iz hobija stigli do solidne zarade, treba vremena, iskustva i rada. Prošla godina je, kažu, bila solidna, ali je prodaja slaba. Prošle godine je bila solidna godina, što se bagremove paše tiče. Ovo ostalo, posle krenule su suše, malo je slabije bilo livatskog meda. U principu mi smo zadovoljni, spremamo se sad za novu sezonu. Vidjet ćemo kako će vreme dalje poslužiti. Mi radimo što je do nas, da ojačamo pčelinja društva, da pripremimo za glavne paše i nešto da otkupno veliko i nije bio toliko aktualan ove godine. I cene su dosta niže nego što je to bilo prošle, tako da čuvamo med za bolja vremena. Što se... Pa smatramo da je izuzetno niska, zato nismo ni ponudili naš med na tržište na veliko. Koliko je to nisko? Pa mislim da je oko 4 zarez nešto evra bilo za bagremov med. Idemo dalje, nestajemo. Med nije kvarljiva roba, može da stoji, da čeka neka bolja vremena, tako da... Da li će ovo biti njihov ozbiljan posao, vreme će doneti, ali polako uključuju svog dvogodišnjeg sinčića. Podmladak se tek sprema da pripomogne, ali pomaže nam u nekim drugim stvarima kući. Ožičavanju ramova, pripremi, tako to. Dok je tata u pčelinjaku i tako ga sa daljine posmatramo, dajemo podršku i tako pomaže. Zanimljivo mu je gleda, pa mu je sve novo i zanimljivo. Tako da je na neki način uključeni. Njihova poruka je ohrabrujuća, naročito za one koji imaju neko parče zemlje i još uvek nisu pronašli sebe u okruženju u kome žive i rade. Prosto ako je tu u njima nešto, samo to dođe na svoje nekako. Sve zavisi kakve su čije ambicije, da li će neko da juri karijeru, da gradi ili... Ali definitivno... priroda je nametnula prosto da uđemo u ovo, da se bavimo ovim čime se trenutno bavimo. Tako. Dedovinu bi trebalo čuvati, ne bi trebalo da se toga odriče. Ko zna kada će i njima jednog dana se neka prekretnica biti da bi se možda i vratili negdje. Ovi dana se spremaju i da zasade svoju mikrobaštu. Sve neprskano, prirodno, zdravo. Mali Andrej koji je bio tokom posete u vrtiću zasigurno je srećan u ovom malom porodičnom raju što otkrivaju njihove fotografije. Zato im želimo još puno srećnih momenata i novih članova porodice. U razgovorima tokom putovanja u inostranstvo često smo mogli da čujemo da Srbija može da se probije na tržište sa skupim i kvalitetnim proizvodom. Sa aspekta agroekoloških uslova definitivno možemo imati kvalitet, a ukoliko bismo poradili na organizaciji i količine. Iskustvo onih koji su kvalitetan proizvod ponudili stranom tržištu su pozitivna i daju nadu da bi to mogao biti ispravan put za proizvode iz Srbije. Za ovu temu otišli smo do Požege u fabriku Budimka. Ponovno pokretanje prerade svakako predstavlja nadu za opstanak voćarstva u ovom regionu, međutim možda je još važnije opredeljenje da se na svetskom tržištu ponudi premium proizvod od domaće sirovine. A zašto je to bitno? Zato što bi viša cena proizvoda koliko toliko garantovala dobru cenu i za proizvođače. Ovo je u teoriji. Da li će se odraziti na praksu, ostaje da se vidi. U međuvremenu, pitanje za direktora operacije u fabrici, Marinu Bukvić, jeste kako tržište Moskve i Dubaja reaguje na premium proizvode iz Srbije i da li je moguće promeniti imidž od poslednjih 30 godina da smo samo sirovinska baza. Pa mi moramo, mi trebamo imati takav proizvod. To je ono što tržište kaže. To je ono što, da kažemo, konzumenti uzoraka koje naše kolege iz prodaje
koji vredno i marljivo rade, nose na svaki sajam i to je ono što se prepoznaje, premium proizvodi. Tu mislimo na ekstra džemove gdje se osjećaju komadići voća u proizvodu. To su proizvodi sa smanjenim udelom šećera, sa mekanijom strukturom, znači gdje nema te veštačke strukture u veliko, odnosno pretjerano korištenje pektina stvara kod proizvoda. Sve više tržište želi namaze, voćne namaze koji su 100% sa voćem. Ako nešto imamo, imamo dobru sirovinu, idealne agroekološke uslove i dobre recepture. Ipak treba znati i koje su karakteristike premium proizvoda. Džem je ako ga iz teglice zahvatite iz globa, a na hleb ga također namažete iz globa. Znači žele tu mekanu strukturu, žele voće, žele pun ukus voća u proizvodu. Suštinski nama regulativa određuje i šta je džem i šta je ekstra džem i šta je marmelada. Malo je to negdje teže, da kažemo, običnom potrošaču u Srbiji objasniti, ali to je već negdje na tržištu Evropske unije i da kažemo nekim udaljenijim zemljama gdje smo se predstavljali i u Moskvi i u Dubaju i u Chicagu. Tamo su tržišta već oformljena i tamo se zna šta ljudi traže i oni su na to već navikli. Oni zapravo ne traže marmelade, nemamo upit za marmelade za izvoz, ali za ekstra džemove i namaze imamo itekako. Kako bi uopšte mladi imali interes da ostanu na selu, potrebno je napraviti dobru saradnju između prerađivača i proizvođača. Ta saradnja mora biti fair i zasnovana na međusobnom interesu, jer nema kvalitetnog proizvoda bez kvalitetne sirovine. Zapravo da bi fabrika živjela, mora živjeti selo i mora živjeti proizvodnja voća. To je veoma bitno i to je negdje strateški bitno da se vodi jako računa o tome da bi proizvodnja koju mi planiramo da realizujemo bila ostvariva. Tako da što se tiče tih ekstra džemova, naravno da da je daleko bolje kada sveže voće stigne direktno iz voćnjaka iz naših krajeva nego da se ide ka nekom uvozu voća. Kako bi u budućnosti mogli još više da proizvedu, u fabrici proširuju linije. U tom kontekstu, kako nam je Marina rekla, kvalitet voća neće biti upitan, ali količina bi mogla. Geografski smo dobro pozicionirani, znači negdje smo u centru, da kažemo, geografskog položaja, odgovaramo, blizu smo sirovinskih baza za različite vrste voća. A jugonostalgičari su sigurno srećni, na lokalnom nivou su ljudi sigurno srećni što Budinka ponovo radi i ljudi koji su ovdje prepoznaju potencijal fabrike, tako da sigurno ukoliko nastavimo da radimo u smjeru kojim smo krenuli, koliko god da nekima deluje da to ide sporo. Prosto treba razumjeti da je ovo ogromna fabrika i da nije greenfield investicija, znači preuzeta je nakon 5 godina potpunog prestanka rada fabrike i da je potrebno vrijeme i neke dodatne investicije, remontovanje mašina, kupovina nove opreme kao što je ova linija koju vidimo između nas gdje ćemo mi zapravo dobijati te premium proizvode. To je linija za potpuno automatsku proizvodnju i pakovanje slatkog programa, znači džemova, ekstra džemova, namaza. Navike potrošača se menjaju, sve više se traži kvalitetan proizvod, a sama cena nije uvijek ta koja je presudna. Čini se da ljudi žele da jedu ukusne proizvode, da ih podsjećaju na domaće. Kako je za zahtjevno svjetsko tržište ipak potrebna količina na industrije da podmiri želje i potrebe, naročito u pogledu cene. Domaća radinost i industrija nekako nisu za poređenje. Industriji svakako kapacitetima proizvodnje možete ostvariti i zaradu. Tako da onom cenom sa kojom izlazite na tržište možete računati da ćete i vi kao proizvođač biti zadovoljni. A šta beli svet želi? Rusi žele ekstra džemove. Rusi žele ekstra džemove pre svega kajsiju i višnju. To im je interesantno kao ukusi. A generalno na sajmu, nedavno kada smo se predstavljali u Moskvi, oni hoće slatka i hoće ekstra džemove. Suštinski su zainteresovani za sve ukuse, znači žele samo premium kvalitet. Tržište Izraela recimo želi voćne namaze koji su 100% voće. U Chicagu su jednako dobre prošle kategorije i ekstra džemova i voćnih namaza, ali i sokova 100% jer Budinka je i proizvođač sokova i nektara. Mi bismo u Srbiji spram mogućnosti trebalo da se hranimo isključivo premium kvalitetom proizvoda. Žalosno je što većina kvalitetnog voća završi u izvozu, prerađevina također. Ipak, bolje izvesti proizvod nego sirovinu i to je značaj fabrike za preradu.
Osim toga, ovde u Požegi 110 ljudi je zaposleno i još ima prostora da mladi, visokoobrazovani pronađu posao u proizvodnji. Umesto da pripremaju zemlju za setvu krmnog bilja i kukuruza, ratari iz doline Ribarske reke su početkom nedelje bili zavejani aprilskim snegom. Nakon obilne kiše, brojni potoci su se izlili, livade su pod vodom, a sneg je u pojedinim mestima pao skoro 30 cm. Već sada je jasno da će ovogodišnja setva kasniti. Umesto da su u njivi uveliko pripremaju zemljište za predstojeću setvu krmnog bilja ili kukuruza, traktori u doline Ribarske reke parkirani u šupama ili dvorištima. Tek po neki prođe sa korpom do varošice u nabavku. A po svemu sudeći, tako će biti sve dok se ne otopi aprilski sneg, koji je naneo veliku glavobolju i štetu poljoprivrednicima iz ovog kraja. Zbog toga kukuruz se neće sejati sigurno pre 25. aprila. Ipak, stigli su poljoprivrednici neke stvari da obave tokom suve i tople zime. Bacili smo veštačko đubrivo, što je i dobro, pšenice i livada, a počeli smo da zatvaramo zimska oranja, jer sada to će da bude malo veći problem da se osuši, a gde nismo zatvorili brazdu, sigurno će pre da uđemo u takvu njivu. Poseo sam, vidjet ćemo šta će da bude posle ovoga, da li će da dođe do nekog jačeg mraza, da li će da ima posledice i to. Imaćemo vremena da presejemo. Je li ima neko da je već posejao kukuruz? Ima. I kakva su očekivanja takvih poljoprivrednika? Imaće vremena da preseje i više sreće drugi put. I kao da ova poskupljenja nisu bila dovoljna našem poljoprivredniku da otežaju setvu, već je to dodatno učinilo i nevreme, koje u noći između 3. i 4. aprila bilo najteže. Najpre obilne padavine, a potom i sneg. Većih materijalnih šteti na svu sreću nije bilo, ali su ekipe iz sektora za vanredne situacije do sada imale nekoliko intervencija na terenu. Mesto da imamo proleće, imali smo deo koji se tiče i tih nekih zimskih padavina, dovelo do izlivanja bujičnih vodotokova koji su napunili vodotokove drugog reda, pre svega Gradski potok što se tiče grada Kruševca, deo Ribarske reke, deo Dvoranske, to je Petinske reke i deo koji se tiče, da kažemo, Kobiljske reke i reke Gagovke koje se nalaze i to su pritoke, da kažemo, s leve strane reke Rasine i dolaze na planine Jastrebac, pa samim time i zbog visinske razlike, a i zbog same konfiguracije terena privlače veliku količinu vode. Nije sve do prirode, ima nešto i do nesavesnih ljudi. Rečna korita se ne održavaju, a u njih se baca sve i svašta. I onda ne čudi da nam priroda u ovakvim situacijama vrati ono što u nju i bacimo. Struka ističe da će oni koji su pre ovog nevremena na ovom terenu posejali kukuruz i krmno bilje učinili to rano i da će osetiti posledice. Kad se seje kukuruz, kada zemljište bude toplo, znači optimalno do 12 stepeni, kada ima neke umerene vlažnosti, tad se seje i lucerka i to isto. Mislim, mehanizovano treba konsultovati kolegi iz Instituta za krmnog bilja, iz krmnog bilja, znači i oko pravilne pripreme zemljišta za setvu i oko setve, znači praktično ništa neće da se dobije time ako se to seje mnogo rano. Najveći problem se javio u onim naseljenim mestima gde nije asfaltiran put i gde je voda odnela deo saobraćajnice, što će nakon otapanja snega poljoprivrednicima dodatno težati odlazak u njivu. Meštani pamte nevreme slično ovom, ali na svu sreću kažu da su takve godine bile rodne. Naš sagovornik pamti još po nečemu godinu gde je april takođe zabeleo. I samo možemo da se nadamo da se kao ni tada, tako i sada, neće odraziti na rod i kvalitet prinosa. Mislim da je bilo 2004. ili 2005. Kako pamtite tu godinu nakon otapanja, kakva je bila? Pa te godine sam se oženio i to tako dala, pamtim ok. Hladno vreme tokom cvetanja voća može potpuno ili delimično da uništi neotvorene ili otvorene cvetove ili tek formirane plodove. Da li je mraz u prolećne dane obrao voće? To je tema u nastavku naše emisije. Moj sagovornik je stručnjak za voćarstvo iz Poljoprivredne stručne savjetodavne službe Smederevo, Goran Đorđević. Hvala vam što ste ovdje. Hvala vama na pozivu. Ono ključno pitanje je ima li razloga za brigu? Pa u zavisnosti od lokaliteta do lokaliteta, svedoci smo ovih niskih temperatura koje su bile u poslednjih par dana, to je par noći, snežne padavine,
koje će sigurno uzeti svoj danak u zavisnosti od fenofaze do fenofaze. Voće, znači u fenofazi cvetanja, sad u zavisnosti od voćnih vrsta, šljiva je, na primjer, u punom cvetanju, breskva takođe, trešnja negde je počela, negde ne. Jabuka još nije u fenofazi cvetanja. To je najosjetljivija faza u razvoju voća, kada su ove niske temperature do minus 1-2 mogu doneti katastrofalne posledice. Šta je zapravo ovde problem? Niska temperatura ili sneg koji je pao? Niska temperatura u vremenu u kom se nalazi, znači u samoj fenofazi u kome se voće nalazi, to je fenofaza cvetanja, koja je najosjetljivija fenofaza. Što se tiče niskih temperatura, gde rod može biti desetkovan. Kakav rod možemo da očekujemo kad ste videli ove snijeg i kad ste osetili temperaturu koja je bila u minusu? Šta prognozirate? U zavisnosti od slučaja do slučaja i od lokaliteta do lokaliteta. U nekim mikrodepresijama bit će većih šteta od izmrzavanja. Još da kažemo relativno rano da donosimo neke zaključke, trebamo da sačekamo par dana ipak da sama voćka pokaže šta je izmrzlo, šta ne. Biće sigurno nekog izmrzavanja sad u kojoj meri, još je rano po meni pričati o tome. I protekle dve godine je bilo mraza u prolećne dane. Koliko je to uticalo na prinos? Pa sve zavisi od voćne kulture do voćne kulture. Negde i u zavisnosti od sorte do sorte. Sorte koje su ranije cvetale i gde su pale niske temperature u vremenu cvetanja, došlo do izmrzavanja negde i do nekih 90% do 100%. Najosjetljivije su, znači sad u ovom vremenu najosjetljivije je kajsija, sama šljiva i da kažemo breskva u zavisnosti od sorte do sorte. Moram da vas pitam i ovo, kako zaštititi voće u ovakvim situacijama? Da li postoji uopšte način da se stabla zaštite i voćki uopšte? U ovakvim situacijama imamo, znači, one stare privremene metode koje su rađenje, paljenje guma, slame, zagrevanje samih površina, ali to traži dosta ljudskog rada i jednostavno dosta rada gde ne može da se postigne. Vi na većim površinama, na većim plantažama ne možete to da zaštitite, da ne dođe do izmrzavanja. Imate sad u novije vreme podizanje savremenih zasada sa antifrost sistemima gde do neke temperature od minus 3-4 stepena, kad ide u minusu, vi možete da uključite antifrost sistem, gde se voda sa mikročesticama pada na cvet, formira sloj leda, ispod koga cvet ostaje i sam tučak ostaje živ, ne dolazi do izmrzavanja, gde njemu led služi kao izolator. Imate ove frost boostere koji na plin ili sve zavisnosti od slučaja do slučaja gde vi vozite kroz sam voćnjak i gde zagrevate tu površinu gde on proći. Koliko naši poljoprivrednici upotrebljavaju ove agrotehničke mere i koliko štite svoje voćnjake? Mnogo mali procenat. Ipak svi oni predaju se tome ako bude, što mislim da nije, da ne bi trebalo tako da se radi. Ipak treba se težiti podizanju savremenih zasada, znači pomenuo sam malo pre, sa antifrost sistemima, sa samim i sistemima za navodnjavanje, protivgradnim mrežama i svim ostalim, da bi se ta proizvodnja barem koliko toliko zaštitila i da se bore sami proizvođači sa tim nepogodama koje se stvaraju. Jer nama neminovno je da iz godine u godinu mi stalno imamo sve češću i češću pojavu mraza, neminovno je da se klima menja i da mi moramo se prilagođavati svemu tome. A kad već ove vremenske klackalice uzmu svoj danak, kako vi kažete, koliko je vremena potrebno voćnjaku da se oporavi? Pa u slučaju izmrzavanja, ukoliko dođe do izmrzavanja, mi do sledeće godine nećemo imati ni cvetova, ni samo plodova u tom samom zasadu. Opet, treba se opet obratiti pažnju i ukoliko dođe do izmrzavanja, treba se, znači u zavisnosti od voćne kulture, opet mi ne smemo da zanemarimo mere hemijske zaštite, agrotehničke mere, pomotehničke mere, mi to ne smemo da zanemarimo, sad izmrzlo i da mi to ne radimo uopšte. Ipak mora se, sva agro i pomotehnička mera se mora primjenjivati zaštita, znači od samih bolesti,
možemo uraditi i letnju rezidbu da bi se smanjila bujnost, ali opet moramo pripremati i rod za narednu godinu. Koliko ono krečenje stabala bude korisno u ovakvim situacijama tokom zime? Krečenje stabala kao krečenje stabala, ono dovodi do stadijuma da ona kasnije krene. Ali opet to se kod nas u malom procentu se radi, to samo krečenje stabala. Mislim da se to više ne primenja. Ipak su najbolje mere ili frost boosteri ili antifrost sistem. Više puta ste mi pomenuli od lokaliteta do lokaliteta, od dela Srbije do dela Srbije, da je situacija različita. Šta kažu vaše kolege, pretpostavljam da ste u kontaktu i kakva je situacija konkretno kod vas u Smederevu? Ba, situacija, opet, što se vezuje stalno za mikrolokalitete, nije svuda isto. Znači, imate lokacija koje su bliže, na primjer, Dunavu, da pomenemo Ritopek, Begaljicu, Zaklopaču, da oni manje štete od mraza imaju nego da pomenemo Smederevsku Palanku ili Veliku Planu. Kod njih čak u mnogo manjoj meri je bilo snežnog pokrivača koji je bio u poslednjih par dana nego u Smederevu. Velike teritorije na području Srbije su pod malinom. Da li je ona pretrpela neku štetu i da li će svoj danak ovo hladno vreme uzeti i u malinjacima? Neće. Što se tiče samih malina, one su tek u početku vegetacije. Vinova loza takođe neće imati nikakvog problema što se tiče izmrzavanja jabuka. Pomenuo sam i nju malo pre. Ona je sad trenutno negde u fazi, nije još u fazi belih balona, u roze pupoljkove, gde je fenofaza, gde je ona otporna, trpi te niske temperature. Znači, to su par voćnih vrsta, da kažem, i vinova loza, jabuka, malina, da kažem i kupina, gde neće imati nekih velikih oštećenja što se tiče mraza. A da li je kasnija vegetacija spasila, na primjer, jabuku i višnju, šta vi kažete? Sigurno je spasila, zato što opet sami kasnije kretanje vegetacije vi imate i kasnije vreme cvetanja. Opet se vezujemo za ove niske temperature, vezujemo se za vreme cvetanja pojedinih voćnih vrsta. Stručnjak ste za voćarstvo i ovo su zaista informacije iz prve ruke, ali moram da vas pitam kakva je situacija kada je povrtarstvo u pitanju. Pretpostavljam da ste u kontaktu sa vašim kolegama. Šta oni kažu? Da li je bilo štete? Koliko ovo vreme uticalo na tu granu poljoprivrede? Opet samo povrtarstvo i sami povrtari koji su opet podigli, koji bave se jednostavno rade savremen način proizvodnje, gde su plastenici, staklenici, nemaju oni nekih velikih problema, opet tu je zagrevanje, kontrolisana i atmosfera, nisu imali nekih velikih oštećenja i same ratarske kulture, kad smo već tu pomenemo, nisu imali nekog velikog oštećenja što se tiče ovih niskih temperatura. E sad, kad dođe do ovakvih vanrednih situacija, da li dođu poljoprivrednici u poljoprivrednu stručnu savjetodavnu službu u Smederevu da pitaju šta da rade, kako da pomognu svom voćnjaku koji je pretrpeo možda štetu? Koliko ste vi spremni da im pomognete u takvim situacijama? Mi kao služba uvek smo tu za proizvođače da kad god imaju neki problem, posebno i u ovakvim situacijama, izlazimo na teren, sarađujemo sa njima, opet mi smo sa tim ljudima stalno u kontaktu, da li kroz tribine koje organizujemo, predavanja, radionice, izlazak na teren ili dolazak njihovu službu, uvek smo tu i uvek su im vrata otvorena. Bitno je da znaju, a vi nudite znanje, što je, čini mi se, najvažnije, pa i u ovakvim situacijama. Neminovno, mi smo uvek tu za proizvođače. Moram još ovo da vas pitam, sa terena ste, dakle čovjek sa terena koji će nam dati pravu informaciju, kakva je situacija bila poslednjih meseci kada je e-agrar u pitanju. Čini mi se da su ljudi koji rade u poljoprivrednim stručnim službama imali pune ruke posla kako bi pomogli poljoprivrednicima da se na vreme registruju. Pa mi gledamo da budemo, da opravdamo naše postojanje i uvek smo tu za naše poljoprivredne proizvođače. Je li bilo puno posla? Pa... Je li bilo komplikovano da vas to možda bolje pitanje? Nije. Mi smo uvek tu da pomognemo našim poljoprivrednim proizvođačima i oni sve to znaju i uvek smo tu za njih. Ništa, na kraju samo da zaključimo ovaj naš razgovor jednim dobrim savjetom stručnjaka za voćarstvo, oni koji su pretrpeli štetu svojim voćnjacima, šta njima savjetujete? Moramo nastaviti dalje da radimo i da se borimo, da podižemo što bolje i bolje zasade. Hvala vam puno za sve ove informacije. Idemo na kratku pauzu i vrlo brzo se vraćamo u ostalim temama koje smo pripremili u našoj emisiji.
ne postoji pravilo da je za pokretanje isplative proizvodnje u okviru jednog gazdinstva potrebno mnogo novca i obradivih površina. A da je tako nešto moguće, uverili smo se u šumadijskom selu Rabrovac prilikom posete porodici Rakić. Dobro odnegovan i zdrav rasad je temelj za proizvodnju kvalitetnog povrća. Slobodan Era Rakić i njegova supruga Jasmina iz Rabrovca dugi niz godina bave se povrtarstvom. Krenuli su sa lubenicama, a potom su proširili proizvodni program. Na 40 ari pod plastenicima sada se nalazi široka lepeza rasada i to onog koji se najviše traži na tržištu. Pre mene su generacije radile lubenice i Rabrovac je bio baš poznat po proizvodnji lubenica. I zvali su nas lubeničari. Gde god smo igrali fudbal, gde ste lubeničari? Pošto smo radili u firmi, onda smo gledali šta nam je rentabilnije. I onda smo krenuli da radimo rasad. I povećavali, svake godine smo povećavali, što kaže, tržište je nezasićeno sa dobrim rasadom i sa dobrom proizvodnjom. Vidimo da je rasad zaista prvoklasan. Međutim, godine se razlikuju. Svaka za sebe je specifična. Šta su nove tendencije? Koji su novi trendovi? Šta tržište najviše traži? Pa, šta da vam kažem, nove sorte, kvalitetnije seme. To je to. I bolja nega. Dakle, ranije smo radili rasad na, kako da kažem, na stajskim džubretu, to je bila osnova. Pa je tu se javio, ne znam, bolesti, amonijak i ostalo. Sada se ovo radi malo modernije, imamo grejače, imamo kablove za struju, neki uslovi koji treba se postignu. Ima dobru toplotu, provetravanje je dobro i to je to. Najtraženiji su rasadi paprika, krastavaca, paradajza i lubenica. Prvo dobro seme, kvalitetno seme, što kaže, mi radimo većinom strana semena. Radimo i sa našima, međutim, strana semena su se pokazala kao dobra i svake godine neka nova semena. Zatim, normalno treba da se obezbedi temperatura, zaštita, hemija, što je osnovno. To je, znači, bez toga nema. I da se proizvode kvalitetan rasad i zdrav rasad. Podela posla se ustalila u gazdinstvu Rakić. Svakodnevno Era i Jasmina jednako su posvećeni proizvodnji biljaka. Mi smo uigran tim. Godinama to radimo, pa ona radi neke lakše, ajde da kažem, lakše stvari. Njeno je da popiše šta treba da se kupi, onda njeno je da pikira. Seje, pikira, a moje je da svoje ostale grublje poslove radi. Normalno i prodaja. Ono što moramo da naglasimo, vi nakon svakog turnusa praktično dezinfikujete vaše objekte. Pa mi posle svake znači, završene proizvodnje dezinfikujemo rasad. Tu imamo znači, mora od lisnih vaši, od raznoraznih bolesti, od patogena, da bi sledeće godine bio čist rasad, čiste jasle za proizvodnju rasada. Obično je početak godine rezervisan za setvu semena iz kojeg kasnije nastaje vrhunski rasad paradajza. U ovom trenutku on je spreman za dalji plasman na tržište. Tempiramo prema kupcima, pošto stvarno vodimo, supruga vodi evidenciju kad ko kupi, u kom vremenu, mada opet pratimo vremensku prognozu pa savjetujemo kupce da sačekaju malo i da kod nas su bolji uslovi da se to sačuva. Znači već je počela prodaja paradajsa i paprike i ovih dana će da krene, pošto se i vreme stabilizuje, krenut će bolja prodaja, veća prodaja. Da li je to paradajs onaj sa starim ukusima naših baka, što kažu iz bašti, ili su to hibridni? Pa da kažem, jesu to hibridi, ali sa ukusom, starim ukusom. Jer na tržište mora da se izađe sa tim mekanim paradajsima, sa paradajsima koji nemaju kragnu, jer nama konkurencija sa strane dolazi, gde oni ne gledaju kakav će ukus da bude, njima je samo kvantitet bitan da proizvode što više i sad kupci normalno očekuju da to bude kako treba. I onda se mi to baziramo i sa stručnjacima se savjetujemo i od njih nabavljamo ta semena koje tržište traži. Ne verujem da ima nekog kupca da je se požalio i na proizvodnju rasada i na prodaju gotovog proizvoda. Onaj paradaj što odnesem na pijac, znači što prodajem, znači ne, tu nema žalbe. Možda neko je sad bez veze, možda nešto. Inače je to sve prva liga i nemamo dovoljno. Znači mi svake godine uvećavamo proizvodnju, to je činjenica, i nemamo dovoljno. A nažalost mi smo još stariji, pa sve možda više manje da to uradimo. Opišli smo i deo, da kažemo, pogona gde se obavlja kalemljenje i proizvodnja rasada lubenica.
I to je tehnika koja se ovde praktikuje od davnina. Mi sejemo lubenice i tikve, sejemo otprilike jedan dan. Nije ranije, trebalo ranije sejati tikve, međutim istog dana sejemo tikve i lubenice. Niču otprilike za 3-4 dana. Treba da prođe još 4-5 dana i da počne kalemljenje. Pri kalemljenju znači, mora da se uradi to precizno kako treba i da se stavi u plastenik da se pokriju, da se obezbedi temperatura i vlaga. Znači, evo, sad ću ja da vam pokažem kako se to radi. Znači, čupa se tikva, samo to ide malo normalno, brže i više kad radim drugom prilikom. Odsečem list, zasečem tikvu, možda jedan santimetar i po. To je tako. Lubenicu čupamo, nju radimo u klin. Znači, isto santimetar i po. Da li su tu sokovi najveći? Da, da, i treba da bude mlada tikva i lubenica da bi sokovi bili kako treba. Ili ako je starija tikva, nema sokova i nema tog lepljenja. Mesto kalemljenja se učvršćuje štipaljkama. Pre toga, tamo gde je napravljen rez, obavlja se dezinfekcija. Takav rasad ubacuje se u vodu, a potom na red dolazi pikiranje. Zatim ubacujemo ovde gde je zamračeno, gde mora ta temperatura da bude oko do 25 stepeni i vlaga 90-95 stepeni. Stoji pokriveno 4-5 dana, posle toga se skida šta je se primilo, primilo, šta nije bacamo, idemo dalje. To je mnogo težak posao, a kalemio zbog toga što više ne uspevaju lubenice, sejane lubenice, kao što je nekada bilo. Ero, šta vi dobijate kalemio? Da su te lubenice zdravije, da su ukusnije? I da li su otpornije na bolesti? Pa baš se zbog toga i kalemi, znači da budu otpornije na bolesti, manje iziskuju vode, znači pošto već je, što kaže, teško za vodu, daju veće prinose, krupnije lubenice i po struci, kako struka kaže, više šećera ima, za 1% više šećera u tim lubenicama. Znači ako se to odgaji kako treba, ako se ne odgaji posle, ona bude loša. Normalno. Od ovog trenutka, tako pripremljenom rasadu lubenica, potrebno je 30 do 35 dana kako bi se korenov sistem potpuno razvio u toplim lejama. Nakon tog perioda na biljkama će se formirati 6 do 8 listova, što pospešuje njihov brži prijem na otvorenom polju. Takva proizvodnja je nešto skuplja, ali se zato kasnije postiže bolji kvalitet i veći prinos. Selo Glogonj kod Pančeva poznato je po vrednim povrtarima. Na poljima su dominantni mladi krompir i kupus. Kosta Trebješanin organizovao je preradu kupusa i proizvodnju kiselog kupusa koji je veoma cenjen i prepoznatljiv, pre svega po kvalitetu. Kosta je jedan od najvećih proizvođača kupusa u Glogonju. Situacija sa kupusom iz godine u godinu bila je sve teža, pa je odlučio da ga kiseli. Pa se dešavalo da ostane cela jedna bašta neprodata, da se zaore, pa dve bašte i onda sam rešio da se bavim i preradom kupusa, da eto taj svoj kupus koji proizvedem, da ukiselim i da ga prodam kao gotov proizvod, da ga upakujem, da ga prodam kao gotov proizvod. To mi automatski i pomera rokove, ne moram da žurim, nemam onaj rok od mesec dana da se proda svež kupus, nego imam prostora cele zime da prodajem i tako da, eto sad, trenutno sve što proizvedem, sve i ukiselim. U ovom poslu, kaže, ima zarade. Ali to je teškom mukom stečen novac. I u porodici Trebješanin svi radi. Ja godišnje, sad ove godine sam recimo ukiselio negde oko 80 tona kupusa. To je krvav posao. Radi se zimi, jako je težak, ima vajde, ne mogu da kažem da nema vajde, ima zarade, ali je to težak novac, jako težak novac, jer radi se u hladnoj prostoriji, u hladnim uslovima, ne sme da se greje, jer kupus odmah počnu mlečne bakterije da rade. Tako da, eto, sve radi se baš u hladnim uslovima, pa je samim tim i teško. Ruke non stop u hladnoj vodi,
imam pomoć dece, žene koja je neumorna, koja radi za sve nas, odnosno koliko mi svi zajedno, tako da eto, imam tu sreću da imam pomoć svih. I deca su prihvatila to da rade, šta će. Kostina porodica proizvodi kiseli kupus u glavicama i ribanac, i to po tradicionalnoj recepturi, jer cilj im je da zadrže kvalitet po kome su prepoznatljivi. Radim po staroj recepturi, tradicionalnoj, znači čisto so, voda, i ne pokušavam niti razmišljam da bilo šta ubacujem od hemije ili ne znam ni ja šta. Znači, cilj mi je da zadržim ovakav kvalitet. Za ribanac imam posebnu mašinu vojnu koja je za rendanje kupusa, tako da bukvalno je kao duvan, sitno seckan. Eto, i zovu me ljudi telefonom, imam svoju ambalažu, zovu me ljudi telefonom da pohvale, da pitaju gde još može da se nabavi kupus i tako. Kosta radi i ostalo povrće, ali za kupus i to kiseli se opredelio kao primarnu proizvodnju. Mladi krompir proizvodim na oko 2 hektara, tačnije 4 lanca. Eto, o količinama, količine zavise od godine, od kvaliteta semena, i to nema pravila. Kupus, to sam se maksimalno opredelio i to mora da mi bude u vrhunskom kvalitetu, i tu ulažem bukvalno sve što od krompira zaradim, ulažem u kupus, da bi taj kupus imao dobar kvalitet, dobru veličinu i sve, da bi to moglo da se ukiseli. I osim toga, proizvodim nešto malo mladog luka. Imam 2 plastenika u kojima proizvodim paradajz, krastavce i tako svašta pomalo. Sedmočlana porodica Trebješanin iz Logonje isključivo živi od poljoprivrede. Radne snage ne nedostaje, a vrednim radom izborili su se za mesto pod ovih dana oskudnim banatskim suncem. Gledali ste Plodove prve televizije. Tu smo za nedelju dana. Vaše pažnje preporučujemo i našu emisiju Plodno i rodno, koju emitujemo ovog vikenda na televiziji B92. Voćarstvo će biti u fokusu. Marija će govoriti o bobičastom, ali i organskom voću. Na kraju, svima koji slave Uskrs, još jednom želim srećan praznik. Hvala za pažnju i doviđenja.